Fokus. To. Pa zdravo svima, dobrodošli nazad na YouTube kanal Jasaštajn. Ovo je naš serijal zbog sira, to jest zbog sira, gdje odgovaramo na vaša pitanja. I znam da je ovaj serijal izlazio sad tipa jednom godišnje, a zapravo je prošlo sad 10 godina od naše prve epizode gdje smo odgovarali na vaše pitanja. I rekao, hajmo da pokušamo da malo češće ovo izbacujemo, da vidimo ako vi imate neka zanimljiva pitanja. Sve o svemu, idemo intro. Možemo evo početi sa pitanjem. Slavica pita, zašto ne snimaš redovno zbog sira? Inače, Slavice, ne snimaš se, piše odvojeno, ali sve u redu. Ja koliko sam grešaka pravio tokom pisanja. Pa zbog sira smo počeli pred 10 godina i tad smo onako sarkastično odgovarali na vaše pitanje, jer uvek su se ista pitanja ponavljala. I nekako to mi više nije vibe koji bih hteo da ima ovaj serijal. Tada smo to snimali jer nama to bilo tako zabavno. Ali sad, neću da silim da sarkastično odgovaramo na neka pitanja ili da silim tu neku energiju koja je potrebna da bi se usnimila epizoda zbog sira. Više mi ovako sad odgovara da normalno sednem i da normalno pričam. Tako da, uvek smo snimali zbog sira kad je bio neki specijalni povod. Recimo, prošle godine smo snimili 50. epizodu kad su tu bili i Toza i Singer i Lenny i Petar. Ali sad ću eto videti da li će se i vama ovako svideti, da bude opuštenija forma, da malo s vama razgovaramo, da vidimo šta je to što vas zanima, da možda mi nekad i vama postavimo pitanje, pa da onda vidimo šta je to što vi odgovorite, pa da zajedno čitamo odgovore, nešto poput AI, recimo, što postoji na kanalu Jax Films. Eto, Slavice, sve u svemu, overthinkovanje, da li izbaciti ili ne, jer se nekad bojim da li će video imati manji performans zbog toga što nije, recimo, serijal, nemoj biti taj L1K. Može Jasaštajn protiv Cileta 2? Pa... to je privatno pitanje. Čekaj, zapravo daću onaj youtuberski odgovor. Ako ovaj video pređe 10.000 lajkova, vidjet ćemo. Svašta je moguće. Cubeman73 pita koliko ima članova Jasaštajn kanala. Ovo je zapravo pitanje na koje ni ja nemam odgovor, jer ranije smo ono kao rekli, hej, ovo su naši Jasaštajn članovi. Al evo, kad pogledam s kim smo sve snimali ranije, s kim sve i sad snimamo, s kime smo sve radili film BDTL1K na velikom platnu i imali sve te radionice, tehnički svi su članovi Jasaštajn YouTube kanala i ima nas možda preko 100-150. Ima nas preko 100-150. Ono kao, ovaj video ima 100 lajkova i to su svi Jasaštajn članovi. Stvarno ne znam odgovor na ovom pitanje, ali mi je jako drago što imamo ovoliko ljudi s kojim smo radili i s kojim i dalje radimo. Pišite u komentarima kad ste vi sami izračunali, pošto i mene zanima. Filip ima više pitanja. Pita, da li u budućnosti planirate neki novi serijal? Filipe, pa mi imamo dosta serijala. Toliko serijala imamo da sada, kad izbacimo recimo milion pitanja za 500 dinara, pitate kad će nema biti taj lik ili pitate kad će zbog sira. I teško nam je da ispratimo, da napravimo neki raspored bez toga da izostavimo nešto što već postoji. Nešto najnovije što smo radili je, uradili smo novi format kviza milion pitanja za 500 dinara, jer smo to skapirali da nam je ono super da snimimo, da imamo uvek neke druge goste, da uvek bude to nešto dinamično sa pub kviz formatom. Biti taj lik film, prvi i drugi deo, je neki drugačiji format koji smo uradili sa sjajnim mladim ljudima. Snimili smo prvi i drugi film i to je nešto potpuno drugačije. Imate oba da pogledate na našem kanalu. Za sada, novi serijal mi nije na radaru, ali ko zna, možda će se to promeniti do sledeće epizode zbog sira. Drugo pitanje, koliko misliš da se YouTube promenio u pozitivnom i lošem smislu u poslednjih 15 godina postojanja kanala? Ova zaslužuje ono bukvalo poseban razgovor na tu temu, to ono sam mogu da sedim satima i kao da ti ja kažem kako je bilo u moje vreme. Ali evo, ukratko da ti odgovorim, mislim da se u pozitivnom smislu sad promenilo to što imamo mnogo bolje serijale ovde na našoj domaćoj sceni. Evo, kad pogledam recimo neke kanale poput Ozbiljne teme gde sjajno obrađuje istoriju ili podcastove kao što su Tampon zona, Zdrava priča sa Dolores, mesta gde stvarno možeš sjajne stvari da čuješ.
I to mi je onako sjajno što na YouTube-u mogu da vidim nešto iza čega stoji neko istraživanje i ono kvalitetni ljudi koji stoji iza svega toga. Toga je po meni malo ranije falilo, iako onako osjećam kao neku nostalgiju za ranijim vremenom, ali mislim da dolaze sjajni ljudi na YouTube platformu, tako da to je pozitivna promena. Loša promena mi je uvek nekako YouTube algoritam koji te uslovljava, ali to je priča za sebe. A, mišljenje o Shrek 5. Ja obožavam Shreka, mislim Shrek 2 mi je onako u top 5 filmova koje sam rewatchovao u životu. Shrek is love. I sjajan mi je ovaj Puss in Boots, The Last Wish. Ovaj, sjajna animacija i priča, tako da ako će uraditi Shrek peticu kao što su radili novi Puss in Boots, ono, sign me up, imao da budem prvi u bioskopu. Koja ti je omiljena NBTL epizoda, to jest nemoj biti taj L1K? To mi je malo teže, ali ajde, ući ću u playlistu. Trenutno imamo 45 nemoj biti telik epizoda, wow! To možda zvuči malo, ali verujte mi, NBTL je teži za snimanje. Teško mi je da izaberem, ali može ovako. Tehnički je za prosek nemoj biti taj L1K, tako da bih rekao da mi je to nekako najdraže, jer bih volao da malo više radimo takvih stvari kao što je pesma za prosek. Ili ovako, najdraže su mi one epizode koje nismo zbrzali, nego smo onako lijepo na miru uzeli i usnimili. Može i to da mi bude odgovor. Na koju temu će biti sljedeći video nemoj biti taj L1K? Pa evo, sad treba snimimo NBTL Društvo 3. A pa ja našta, pa on će mi biti kum, juj pa duđi. Kum? Kume, vamo, pa da, nego šta? Ti sad kumen, jel tako? Izgleda. Tako da to je ono što će najskorije da izađe. A želimo da snimamo recimo čas istorije, tako da to je ono što nam je sad trenutno na nekom rasporedu. Kad smo kod pitanja kad će koji video, kad će anime odgovaranje 2, to čekam 100 godina. A mislite možda na ovo? Pa to je privatno pitanje. Za vas koji gledate zbog sira, reći ću vam. U planu je i dosta dugo planiramo jer želimo da eksperimentišemo s nekim novim stvarima i nadam se da ćemo uspeti ako ovaj video pređe 10.000 lajkova. Možete da snimite NBTL prvi dan u školi. To smo snimili prošle godine. Čekajte! Čekajte mene! Za svaki slučaj sam ponela par stvari. Imaš tu ili tu da pritisneš sada. Da li igraš Roblox uvek? Koji su planovi za kanal i videe za budućnost? Pa trenutno planiramo neke specijalne videe za 15 godina kanala. Onako, trenutno skupljam energiju i snagu i inspiraciju za te videe. Ta ćete sigurno moći da očekujete nešto što je vezano za naš kanal iz prošlosti. Možda ćemo vratiti neke stvari koje dugo nismo ni radili ovde. I volao bih u stvari bih volao da radimo više off-script stvari. Kao što je recimo milion pitanja za 500 dinara. Tu nema nikakav scenario, udri snimanje, let's have a good time i da vi isto uživate da gledate, da mi uživamo dok snimamo. Tako da, ako postoji nešto što biste vi hteli da vidite kao što je kviz, slobodno dajte svoje predloge, zato postoji ovaj zbog sira da malo s vama više pričamo. Kako ti nije dosadilo snimati jedno te isti serijal? Muhamede, ovo je jako dobro pitanje. Jeste postalo iscrpljujuće snimati jednu te istu stvar, zato eto, zbog sira nije bio neko vreme, jer jeste bilo iscrpljujuće raditi jedan ta isti format sa jednom te istom energijom na koju su ljudi navikli. Više ne želim da tako pričam, kao high pitch, high energy. To nisam ja, mislim, ono, volao bi da ovo više bude u vibe-u u kome jesmo dok snimamo vide. Zašto ne snimamo 5 stvari koje mrzim kod? Jer ne volim tu reč mrzim u naslovu. I ne volim ako ide samo neka negativa. Evo recimo, nemoj biti taj lik serijal koliko god da mi je drag, jeste postoji iscrpljujuć za pre svega samo pisanje, za smišljanje scena. Malo mi je teško lično da napišemo scenario za nemoj biti taj L1K, a da ne bude samo da upiremo prstom, već da opet bude i zabavno i edukativno, a da ne iznervira čoveka. Jer to je neki format koji eto i jesmo napravili 2016. i ljudi očekuju da mi to i dalje radimo, a nama se možda radi nešto malo drugačije. Omiljeni Taylor Swift album, tebi je Evermore. Kad sam čuo tokom karantina Evermore album, mene je ta estetika onako skoro skupila. I onda kad sam video Eras Tour, kako započinje sa Cruel Summer, pa onda još kad sam čuo All Too Well 10-minute version i plakao uz tu pesmu milion puta, jesam Swiftie i to ponosan Swiftie koji je pritom trebao da ide na onaj koncert u Beču i otišao je Beč
I bio je tamo kad se otkazao koncert i dalje to nije preboleo. Omiljena pesma mi je All Too Well 10 Minute Version. Kako ste došli na ideju za Nemoj biti taj L1K i biti taj L1K? Pa, za NBTL je bilo kad sam otišao u bioskop da gledam film i video šta sve ljudi rade u bioskopu. Tako da, to je bukvalno bila inspiracija za taj serijal i snimili smo dve epizode na tu temu. Nadam se da kad odete u bioskop da to više ne radite. A biti taj L1K je priča za sebe, ali pre svega je bila moja želja da vidim druge perspektive, da vidim kako je to biti učenik danas, jer ja sam davno bio učenik, kako je to biti profesor, biti roditelj, biti nečiji prijatelj, nečija simpatija i da se malo bolje vidi ta druga perspektiva, kako je to biti neko drugi, a ne samo da kažemo nemoj ti biti ovakav, nemoj to da radiš što je loše. Tako da ukratko to je ta neka inspiracija. Koji kolab ste hteli da napravite, ali nikada niste usnimili? Ovo je dobro pitanje. Od uvek sam htela da snimim, evo recimo sa Milakom. Zapravo smo mu pisali, hej, hoćeš da budeš u nekom video, rekao je da hoće. Tako da to je neki kolab koji sam od uvek hteo. I još kolabova sa Zvognjem, ako znate ko je Zvogan. Teško mi je zapravo sad ovako da... uhvatili ste me s dobrim pitanjem. Napisat ću ovdje kad se setim u montaži. Ja da kažemo, to bi bilo to za ovu epizodu. Ako ste došli do ovog dela, da postavim ja sad vama pitanje. Da li vi imate neku preporuku za dobru seriju, dobar film, dobru pesmu, dobar album za evo ovaj jesenji period, za jesenju estetiku? Ako imate neki svoj predlog, pišite dole u komentarima, pa ćemo to da čitamo u sledećoj epizodi iz Buksira. Hvala vam puno što ste došli do ovog dela, možete pogledati prethodne klipove tu negde. Lupite subscribe da dođemo do milion i srećno! Vidimo se! Ćao! Kapetan Gradašević sa krvavih njiva. Da, kad smo kod anime odgovaranja Jusufom.